Pita se vam svako direktno, jeste očekivali da ovakav Pirot, sa toliko igrača koji su otišli, moram kao pre Pirot, ja nas prvo pitam za Pirot. Kako ste procenili naš tim? Dobro, ova prva četvrtina je bio vas neki problem, kasnije ste došli na svoje, ali može li Pirot da odigra s obzirom na 4-5 igrača koji su otišli? Mislim da u ovom sastavu će biti konkurentni na domaćem terenu sigurno, ali mislim da fali malo mesa ispod koša, pre svega za neke ozbiljne utakmice na strani. Sa ovom energijom i sa ovom vrstom požutovanja sigurno kod kuće neće imati nekih većih problema u ligi, ali kažem, za neke ozbiljne utakmice na strani mislim da će im trebati, barem još jedan ili dva igrača. Poslužila svrsi ova utakmica, možda ste očekivali će biti laganije, ali vaši igrači su baš u nekim delovima utakmice zapeli, kako se kaže. Ja nisam očekio da će biti ni lagano, ni teško. Ja da svaku utakmicu dolazim da odigram normalno. Ne očekujem ništa ni lagano, ni teško. Jednostavno, pripremam pre svega svoj tim da odigram utakmicu najbolje što možemo, ali mi smo u jednoj specifičnoj situaciji. Prvo, mislim, na ovu utakmicu su momci malo zbog neke naše, možda loše organizacije. Došli bukvalno iz kombija slušaju u salu posle 4 sata putovanja i zato je i prva četvrtina odigrana na taj način dok su se malo osvestili. Dok se osvestili. Da, ovaj, mislim, ali momci su dobri. Znate kako, mi imamo jednu od najneiskusnijih ekipa u ligi, iako to po godinama možda tako ne izgleda. Ali, na terenu imate, bili momci 2004. 2003. 2006. godište i nedostajala su nam 4 igrača, faktički, od toga dvojica iz petorke. Da. Dimitrije Smiljanić koji je kapitan ekipe, Pantović koji je centar i došao nam je jedan momak, ovaj Blagović iz Užica, koga ćemo pokušati da testiramo, da imamo da može nam pomogne. Nama fali još jedan visoki igrač, faktički. Znači, 4 igrača nam fali. A najgore stvari što ne možemo treniramo. Počeli smo 23. augusta smo počeli i nijedan trening nismo radili kompletni. Posle dve nedelje radimo 7-8 igrača što smo ušli. Pa korona, čujem da vas je napala. Da, 4-5 igrača su u koroni. I ovaj Amerikanac je bukvalno ruki, ne igrao godinu i po dana i potrebila ga korona. On je tek počeo juče trenira, što se vidi po njemu. Znači imamo puno nekih naših problema, ali dobro, to sad nije ni važno, ovaj prijateljski utakmica. Kako naš Dika? Pa dobro, Dimitrije odlično, dosta je napredovao. Yes. Na kraju sezone, kada se lomila sezona, pokazuje ozbiljan karakter, čak i odlučuje neke utakmice svojim šutevima. Tako da čim je ostao tu, znači da smo i mi on zadovoljni. Sigurno. Mislim da ovaj, je dobio pravu šansu. Mislim da, ja kažem, mislim da je dobio mnogo veću šansu nego što ima u Pirotu. I mnogo veću ulogu. Dobro, rastava je Dika polako. Mnogo vam hvala, srećan put i želim dobro igre. Hvala puno, srećan u ligi. Sve najbolje.